Poremećaj rasta kod dece, to je tema o kojoj ovoga jutra razgovaramo sa doktorkom Tatjanom Milenković. Ona je načelnica endokrinologije u Institutu za majku i dete. Dobro jutro i dobrodošli. Načelnica ili načelnik, mi ćemo ovoga jutra reći načelnik odeljenja. Da, hvala vam što ste ovde. Kada kažemo poremećaj rasta kod dece, to je tema o kojoj se u poslednje vreme vrlo često govori na nekim stručnim skupovima, ali mi se čini da ovde kod nas tome se pristupa sve ozbiljnije u poslednje vreme. Dakle, kada kažemo rast dece, razvoj, to nam je najbitnije kada imamo malo dete. Svi pitamo, pa da, ali svi roditelji pitaju kako se razvija. Je li to u redu? Šta je to novo urađeno po tom pitanju? Mnogo je važno da se prati rast dece. Smatra se da je praćenje rasta jedna od najvažnijih preventivnih grana uopšte u pedijatrijskoj medicini. Ako mi znamo da na rast utiče mnogo činilaca, genetskih, hormonskih, ishrana deteta, povoljno psihosocijalno okruženje, odnosno normalna sredina u kojoj dete raste. Mi znamo da ako jedno dete normalno raste, možete pretpostaviti da je to dete prvo zdravo, drugo da je to dete normalno uhranjeno, odnosno da nije gladno, treće da je okruženo ljubavlju i četvrto da njegovi hormoni normalno funkcionišu. Znači, vi u suštini kod jednog deteta koje normalno raste, vi znate da mnogo stvari funkcioniše kako treba. Iz tog razloga se, ne bez razloga kaže da ako populaciji vam deca, populacija dece normalno raste, da je to verovatno jedno zdravo društvo. Pošto ja radim u bolnici, radim sa teško bolestnom decom, različite patologije, mi isto tako znamo ako dete ima hroničnu bolest, ako je ta bolest pod kontrolom, ono takođe treba normalno da raste. Jesmo mi zdravo društvo ili ne? Šta možete da kažete na osnovu svog iskustva? Znate šta, mi nemamo neke posebne, nemamo neku dobru statistiku, zemlja Srbije uvek pati što nema dobre statističke podatke, ali se mnogo trudimo, ovako da kažem, na širem nivou, da se problem niskog rasta prepozna na vreme. Znači, ono što je učinjeno tokom nekih posljednjih godina, čemu se jako mnogo radi, je karta rasta koju treba da ima svako dete u svom kartonu. Jel to ima svako dete? Ima svako dete, svuda u zemlji Srbiji, ima kartu rasta u svom kartonu, za sada ovako u papirnoj formi, a vrlo brzo, evo, na teritoriji Beograda imaju elektronskoj formi, što znači da kada dete dođe kod lekara u primarnu zdravstvenu zaštitu u dom zdravlja i on otvori njegov karton, on odmah vidi kartu rasta i može da ucrta njegove visine. Dobro, ajde nam sad sve to objasnite. Ovo je, naravno, jedna izmišljena devojčica. Dobro. Znači, dete treba da negde od svoje četvrte godine da prati svoj kanal rasta. Ja sam ovde samo onako... A što od četvrte? Što ne od rođenja? Zato što u prve dve godine različiti su činioci koji utiču mnogo na rast. Znači, u prve dve godine najvažnija je ishrana. Potom tek dolaze hormonski, genetski činioci, imaju veći značaj. Tako da mi kažemo da od četvrte godine negde dete treba da prati svoj kanal rasta i da taj kanal rasta, znači ta neka krivulja rasta, treba prvo da bude u nekom normalnom opsegu, plus minus dve standardne devijacije, to doktori znaju šta je, znači donja i gornja granica normala. Recite mi koliko je normalno da, evo recimo jedna devojčica godišnje izraste centimetara od pete godine? Najmanje pet. Najmanje pet. Najmanje pet. Znači, mi, deca puno rastu, odnosno uopšte ljudske vrste, u prvoj godini života, to je neki 20-25 cm. Onda brzina rasta naglo pada, u drugoj godini je negde polovina od toga, 12 cm, 12 do 14. I tako postepeno pada, ali negde od četvrte godine ona treba da bude od 5 do 7,5 cm, sve do ulaska u pubertetu. I onda u pubertetu onda očekujemo onaj pubertetski skok rasta, koji je malo manji kod devojčice, više kod dečaka. I devojčice ranije ulaze u taj period ubrzanog rasta, otprilike negde 17 godina, dve godine ranije nego dečaci, zbog čega su generalno uzevši muškarci više od žena za neki 13 cm. Aha, recite mi, ali koliko vi treba u stvari, odnosno koliko mi treba često da i merimo svoje dete? Mi to treba da prepustimo lekarima u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, mislim da prepustimo da se radi onako kako se radi, zato što u suštini naš zakon je još uvek lepo funkcioniš u tom smislu da su sistematski pregledi dece dovoljno česti da se poremeće rast uoči na vreme. Ono što je lekaru sad olakšeno s ovim kartama rasta je da on nema samo brojku, jer brojka je brojka, slika je uvek bolja. Uvek kažemo slika govori
više od 1000 reči. Yes. Ako vi ucrtate krivu i vidite da on iz nekog razloga počinje da seče ovo, da ova devojčica ne raste ovako, nego da kreće ovako, da staje sa rastom, mi sigurno znamo da se s ovim detetom nešto događa. Koliko je to ozbiljno, to je već naš deo posla endokrinološki da procenimo. Ali u svakom slučaju, ako dete ne raste kako treba, bilo da kreće na gore ili da kreće na dole, ili da njegova visina nije u skladu sa visinama njegovih roditelja, što se takođe vrlo jednostavno da... A i to je važno, da, dakle vi morate da uzmete da u obziri visine roditelja. Ja? Uzmemo i tu uvek izmerimo, nikad ne treba... Dobro, ali znate da imate decu koje recimo su od visokih roditelja pa su niska, ili obrnuto, od niskih roditelja pa su visoka. Ne? Nije to baš uobičajeno, iako to, i to u svojoj suštini čovek treba da zaboravi. Znači, ako je dete nisko, moguće je da je to nisko dete niskih roditelja. Ali to treba mi da procenimo da li je to stvarno tako ili to dete ima neki problem zbog čega je nisko. Da. Ali... Tako da u suštini ima jasni, postoje jasni kriterijumi koji su u ovom vodiču koji sam ja donala i žela da pokažem ovde napisani. Jasni kriterijumi kada dete koje lekar prati u domu zdravlja treba da se pošalje dalje endokrinologu na ispitivanje. Prvo, ako je ispod donje granice normala, čak u bilo kom trenutku lekar uoči da je telesna visina deteta ispod ove minus 2 standardne devijacije ili ispod trećeg percentila, ali mi u našoj zemlji koristimo ove karte rasta Svetske zdravstvene organizacije, treba da pošalje lekara. Ako je brzina rasta mala, znači vide da je to dete raslo, raslo i da jedan put prestaje da raste. Svaka teška hronična bolest... A koliko vremenski treba da traje taj prestanak rasta? Pa da ako je dete ima i neke druge tegobe, pričamo o nekim brutalnim stvarima, ala tumor mozga. Jel? Ono, ne samo što će prestati da rastu, ono će imati druge tegobe i oni će ga u svakom slučaju poslati dalje. I taj će problem sa rastom postojati duže vremenski period. Ili neku tešku malignu bolest, ili uopšte neku tešku bolest, taj problem sa rastom vrlo brzo postaje evidentan. Mi znamo da teški hronični bolesnici koji uz maksimalne napore, mislim, ne endokrinološki, plućni, srčani, teški hronični bolesnici često ostaju hendikepirani što se rasta tiče. Oni možda nisu ispod donje granice normala, ali bi bili mnogo viši da nisu imali bolest. Dobro, je li normalno i u stvari negde smatram da je vrlo često tako? Dakle, kako se meri kada uzmete prosek roditelja, kako se meri dete koliko će vam biti visoko? A to? Da, svi pitaju, pa to odmora sve interese. Znači, mi izračunamo u suštini ciljnu visinu. Ne pitamo roditelje, roditelji uvijek kažu da su više nego što jesu, to je statistika u svetu takva. Pa naravno, to se podrazume. Mi izmerimo lepo, izmerimo i oca i majku, i izračunamo genetski potencijal. Znači, saberu se visine roditelje, podele se dva. Čekajte, da računamo odmah, saberu, znači majka plus otac. Otac, jeste, ima sve ovde. Dobro. Podelite sa dva. Dobro. I onda oduzmete 6,5 ako reč o ženskom detetu, dodate 6,5 ako reč o muškom detetu. To je genetski potencijal, ili ciljna visina. Znači, u tom nekom opsegu, plus minus standardna devijacija koja je 5 cm, u tom nekom opsegu dete treba da bude, odnosno na tom mestu dete treba da bude dok raste. Znači, vama ta apsolutna brojka nije bitna, nego vam je bitno gde se ta ciljna visina nalazi. Ne znam da li me razumete. Znači, da li ona ovde ili ovde i da li dete prati to, da li svojim rastom ide ka toj visini. Ako dete svojim rastom ne ide ka toj visini, nego pada ili jako ubrzava, kao kod prevremenog puberteta, nešto nije u redu i dete treba poslati. Recite mi, jel postoje ili smo to mi svi u nekoj ozbiljnoj zabludi, postoje li neki sportovi, odbojke, košarke i tako dalje, odnosno odbojka, košarka, od kojih se raste? Ne, stvar je obrnuta. Na košarku i odbojku idu visoka deca. Znači, sam sport je dobar i uvek ga treba stimulisati. Nikad ne teramo da dete, ne kažemo da dete ide na košarku da bi raslo, to je glupost. Neka se bavi onim čime voli da se bavi. Ako nisko voli košarku, i to je u redu, nema problema, ali zbog toga neće porasti. Neće, jel da? Neće. To je zabluda koju svi imamo. Dakle, za kraj, šta biste rekli roditeljima? Ja mislim da je najvažnije ono što roditelji mogu da urade. Roditelji treba da vode decu redovno na preglede, kao što inače treba da se vode deca redovno na preglede. Lekarima ćemo da ostavimo da popunjavaju karte rasta koje su sada stvarno dovedene skoro do savršenstva. Na njima su apsolutno svi podaci koji su njemu neophodni da prati dete. Ono što roditelj može da uradi sa svoje strane, da ako primeti poremećaj, da se javi. I ono što svi moramo da uradimo, da nam deca pod jedan ne budu gladna. I ako smo mi u Srbiji, budu deca koje kažu da ima u bolnici hrana mnogo lepše nego kod kuće. I da nam deca budu okružena ljubavlju. I ništa više. Hvala vam mnogo na gostovanju. Beogradska rolerijada sutra slavi 18. rođendan, a u 9 časova počinje zabava.